zaokružilo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Družimo se na televiziji Se, a danas je sa nama bubnjar Igor Malešević. Des Igore. Ćao, bubnjar i muzičar. I muzičar, činite, i muzičar. Ali nekako, zar nije bubnjar, onako main bilo? Pa dobro. U startu. Dobro, u startu, da. Pa znači imaš veći staž bubnjara nego muzičara, ali dobro, znači muzičar i bubnjar. Da ga, da kažemo normalno, ono, imenujemo. Da. Kakav si ovako inače? Super. Baš sam trebao da idem u Makedoniju, tamo kad kažu kako lupaš, to je pozitivno ovde, kad kažeš kako lupaš je negativno, tako da... Je lupaš dobro. U Makedoniji kad ga lupaš, to je savršeno. Otkud Igor na bubnjevima? Mislim, moram da pitam, ono, to osnovno pitanje, ali iskreno me zanima. Otkud, na bubnjevima, otkud onako... rusko ime na bubnjevima ili otkud ja na bubnjevima? Otkud ti? Kako, ne znam, futbal, ovo, ono, pevanje, lupanje. Da, nisam, ne, futbal, ba, baš sam, nisam nikakav futbaler. Uvijek sam bio golman, tako da nisam se zadovoljio sa futbalskim timovima, nemam omiljenu, nemam omiljeni klub, a bubnjeve sam zavoleo vrlo rano, realno, sa 14, tako, 13, 14, 15 godina, ne mogu da se setim. Prvo sam se ložio na gitaru, svirao nešto, naučio dve, tri pesmice, svašta mi se dopadao kofer od gitare, imao je puno nekih pregrada, uplišanih, pa tu si mogao da staviš neke, sakriš neke stvari. To mi je izgledao kao neki trezor sa blagom. I dok sam ja to gledao, jedan kofer na nekoj probi od nekih starih momaka, tip je seo iza mene za prave bubnjeve i udario bas bubanj nogom. I tako je, da. Kad sam ja to osetio u stomaku, ja se okrenuo i rekao, šta je ovo? Kako nisam znao za ovo pre i tako. Tako sam postao bubnjar, realno. Znači, prvo si gitaru svirao i sticam okolnosti. Da, sticam okolnosti, da. Tek sam počeo bio gitaru, možda par meseci. Da učim. I onda kad sam osetio to u stomaku, to je strava. I onda sam došao do onog indijanca, onaj floor tom, koji stoji desno. Inako, on je bio onako fino zategnut i naštimovan. Onda sam pipnuo prstima i čuo onaj sustain koji traja, kao... To me raspametilo, totales. I tako, tad sam se zaljubio do ušiju. A kad si sad, misli, kakav ti je bio ono, ti si tu... Morao da sklapaš tu opremu, nije to ono kao jedno... Ne, ja sam odmah tu imao prilike, pošto je taj išao išao na čas, ja sam te odmah to da naučim. Mislim, rekao, molim te, mogu budem tvoj učenik. Odmah je to krenulo tako. On je rekao, daj, kako misliš? Pa rekao, ništa, evo ja uzimam palice i dolazim kod tebe i učim od sutra, od danas. U iste sekunde krećem da učim. Tako je to krenulo. A je teško bilo na početku, mislim, svi kako? Kako nije? Odvajanje gornjeg. Ma ne, ba, to je ludnica. Ja sam, ne spadam u onu kategoriju mega nadarenih koji odmah sve uvate i odmah sve to radi. Ja sam gledao da, prosto, mislim, ima takvih. Meni je trebalo za osnovni ritam, cijelu noć sam ja ležao u krevetu, imao sam neku tamo pregradu, onda legnem i onda ponavljam dok to nije postalo tečno, mislim, čitavu noć sam, ono, najosnovniji ritam sam... I usta noge otkada. Ne, i onda sam uspeo da savladam najgluplji, najjednostavniji ritam mi trebalo, neko to savlada za 5 sekundi, za minut. Meni je trebalo čitavu noć, tako da... Mislim, ja kad sam sad i probao, ne mogu, meni kako ruke idu, tako mi... Pa da, ono, kao marioneta, ono, povučiti jedno drugo, da, pa... Ja tešim klince neke, juče sam baš radio s jednim, možda ima 12 godina. Strašno talentovan, bla bla, i ja rekao, dajem ti, rekao, vežbe koje rade stariji od tebe dosta. I zato što sam procenio da možeš. I onda rekao, kako da ga utešim u sred svega toga, jer ono, muči se, da, ali ipak ide sve kako treba. I ja kažem, eto vidiš, zamisli kako je oktopodu. On mora sa osam, mora da rašani osam nogu, znaš, pošto njega zovu Rusi osmonog, ne znamo li da su to ruke ili noge, ali rekao, on ima osam, mi imamo samo četiri, tako da ćuti, uživaj, dobro smo prošli, rekao. On se smeje, znaš, tako da, to ti je posao. To će da ubacim neko ako budete. To ti je posao oktopoda, da. Čovjek, sada ti izvališ, koliko ti je trebalo onda da kažemo da postaneš, ne pojma, standardan bubnjar? Pa mislim da na minimum par godina, bilo kome, da možeš da budeš, da kažeš da možeš zaradiš prve pare na prvom gigu, sessionu, prvom koncertu, treba ti par godina. Ako si potpuno zaluđen i potpuno posvećen, znači to znači da
dnevno vežbaš iz dva puta po par sati. Na to mislim, ne mislim na ono kao... Po malo pa dve godine. Pa da, po malo pa dve godine. Po malo možeš 10 godina da ne naučiš ništa, mislim, realno. Družimo se. Sad iz ove perspektive kada pogledaš sada kada si već, ne znam kako kažemo, doktor u tome, mislim, sve si savladao suštinski, je bi imao neku caku da malom Igoru kažeš, pa znaš, mogu si ovo lakše na ovaj način ili naravno, lakše, kao što si... Naravno, kao ja, što ne, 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 ja sam strašno mučio jer imao sam, to u to vreme pedagogija i uopšte metodologija je bila na totalno drugom nivou, sad je to, sad si ide, išlo se kozim stazama i mi smo jako sporo dolazili do informacija, do knjiga, do videokasete su tek kasnije dolazile kod nas, to je bilo, pričamo o kasnim 80-ima i ranim 90-ima, znaš, to je vreme, ti skidaš sa ploče, prebaciš na kasete, dobiješ neke, fotokopije se tek pojavile, znači, dobiješ neke fotokopije izgledale nešto, to je bilo na nekom nivou ludilo. Nisi mogao ni lako ni da naučiš note od nekoga ovako privatno i tako, da ima veze sa bubnjima, da ne svira klavir. I radilo se mnogo sporije i gubio si vreme po godinu dve radeći samo jedan segment. Sad se to sve završi za par meseci, to što se radilo godinama. To sad ova modernizacija svega je dobro. Znači ja sam uspeo da ono koliko mi je trebalo godinu dana nekom da, nešto, da ga nešto naučim, neku određenu materiju, sad mi treba 6 meseci. Eto, toliko sam ja napredovao za 30 godina pedagogije. Znači, 6 meseci naučiš više nego što smo naučili za godinu dana tada. Eto. Dobro, cenim da si ti tada imao dobro. Da, ali 6 meseci gledajući ovako, to nije ništa. Realno. Nije suštinski, to nije to nikakav, kratak je to period da naučiš nešto. Nikakav period vremena što ljudi, na što se radi. Ali to da postaneš profi, da mogu da računaju na tebe, da nećeš da upropastiš koncert, treba ti 2-3 godine. I sada ti postaješ u tom momentu profi i kreću sada da se dešavaju i pozivi i kombinacije, upada se u grupu. Da, zovite, ajel bi mogo, da bi da mene na prvu svirku nisu pustili da uđem, mislili su da izmišljam da sviram, pošto sam ono imao, ne znam, 16 godina, tako nešto. Svirao sam u Bitefu s nekom grupom Quo Vadis koja je bila country grupa, jedina u Srbiji, bio je pandam, zvala se Plava trava zaborava. I on je meni dao, to ne mogu zaboraviti, bile su kasete obično 60 i 90 minuta. E, on je meni dao od 120 minuta. Postoje su neke specijalne trake koje su tanje i lošije izrađene, tako da mogu da se namotaju na 120. Da, to sad raspiš kako... 120, da, on je meni dao 2 sata country muzike, od kojih najduža pesma traje 3 minute. Sad možda zamisliš, dao mi je 300 pesama, country koju ja u životu nisam slušao, pa ajde, voliš ono, par pesama, ono, Apache, ne znam, od Shadowsa ili ne, znaš, tako neke prepoznaš koji su ti gotine. A ovo ostalo, to je ništa ti nijasno. Sve jedno ima 2 ritma, ali svaka pesma ima svoju stajku, gde se staje pred refren, gde ovdje, znači moraš da znaš. Ja slušam ono, u nedogled 2 dana koliko mi je dao da se spremim. Ja ne znam ušte kako sam ja to odsvirao. Oni su bili zadovoljni, zadržali me. Imali smo posle toga jedno 20 koncertića. I to je bio moj početak profesionalni da sam zaradio prve pare, recimo. I koliko sad kad pogledam, ti si baš dosta i bendova i... Koliko je ukup, ima neki broj tu koji može... Ne mogu da ovo što je savatan. Znači imaš ako... Razni žanrovi. Postoje bendovi koji su bili kao Haleva kometa, samo prošli. Bilo je bendova gde sam se zadržavao po 5-6-7 godina, po 10, sa nekima i 20, sa nekima par meseci, pa su opet bili nekakav događaj koji je super. Tako da, taj broj, nemam pojma, možda, ajde lupim, ono, između 50 i 100 grupa za 30 godina. Različitih sastava, različitih, znači, sve stilova, kompletno različitih. Družimo se. Ako tebe ima jedna ta neka, kako bih ja rekao, čudna stvar, ti nisi onako ključno vezan za jednu grupu ili nešto, pošto si spomenuo da je bilo tona ljudi, kako, otkud dakle, ta varijanta? To je u Americi normalno. To kod nas nije normalno. Ovde, mislim, svirao si u grupom gde oni od malih nogu svirali zajedno, nikad se nisu rastali 40-50 godina. Mislim, to je takva privilegija da to je neverovatno. To je sano, biti u jednoj grupi i postati takva veličina i ostati, bukvalno su se upisali u istoriju. Koliko ljudi kad pogledaš ima koje su... Kako ostali da... zajedno cijelo, pa evo ti Stonesi, evo ti Beatlesi, evo ti bilo ko, da što su ljudi koji su izdržali
toliko vremena i stvorili. Da, da, i to je to. Posle toga, dobro, okej, ovi su imali svoje solo projekte. Dobro, bitno si, znači nisu dobar primjer. Ali ima grupa koja se drže zajedno cijel život. To je jedna priča, to je me... Ja uvek sanjaš onome što nemaš. Je li tako? Ja sanjam o tome da bi bilo lepo da sam to imao u životu. Znači da imam jednu grupu s kojom se razvija cijel život, koja je jedno preduzeće koje raste. A što se to nije desilo? Šta nije se desilo zato što to... zato što ti svojim afinitetima, svojim mogućnostima, kapacitetima, svojom dinamikom, ja sam dinamičan tip. Ja poludim ono s jednom grupom. Kad ponavljam jedno te isto, posle 2-3 godine, meni je dosadno. Njima nije dosadno, meni je užasno dosadno. Ja tražim nešto novo. Kad sviram žezerima neko vreme, ja se uželim supersoničnog roka sa snagom, da je nema lupu, da je nema improvizacije, da je nema ovog, da je nema onoga. Onda kad sviram s ovima i zaglavim tamo, onda se strašno uželim improvizacije i da svira to sve može drugačije s dinamikom. Ne mora bude toliko glasno. Znači, takav sam, znači, dinamičan. Znači, kad pogledamo, pomenuli smo prve nastupe koji su bili sa jazz, u jazz varijanti, odnosno sa jazz grupom, jeli? Da. E sad, ti si nema pojma, kada si vežba, u stvari u kum si pravcu išao, je to bio rock? Ne. Sve? ne, bio je rock, kao skinuo sam par Shadowsa, bla bla bla. Ja sam u stvari tada slušao punk. Bio sam zadovoljan, totalno sam bio u punku. Od domaćih ovih sam obožavao Pekišku patku, to mi je bilo neobjašnjivo. I drugo, cijel taj novi talas 80-ih mi je imao taj punk prizvuk, to je ono što sam ja slušao. Onda sam, menio sam stilove, onda sve to postaje dosadno posle par godina. Znaš, ti kada, ja se nisam skidao s muziki. Ono, to je, Walkman nisam skidao s ušiju, imao sam gramofona. Dva, od kojih sam jedan arčio, tako da ja ne znam kako je on živ dan danas. I dan danas. Dan danas se ima gumu, da, ovaj, koji nije bio onaj direct sa, znaš, da, nego je bio mehanički. Ta guma, ja ne znam kako ona živa. Živa je. Možda zašto je Technics. Walkmana sam rashodovao jedno 10, dok se nisu potpuno raspali, znači ono, nije moglo da se popravi, da se zameni gumice, ono, to je, znači... A jesi rasklapao, ono, ja se pokvari pa ga ostaješ da, pa drugi kupiš, da, pa sam ne, onda napraviš keyboard. Ja sam, nisam se skidao s muzike, ploča, kaseta, videotraka, to je bilo i knjiga, ono, na posljednje mjesto, ali to je nešto što sam ja konzumirao 24 sata, osim kad spavam, i tad to sanjam. Či to je tako bilo od uvek, mislim, ništa nije nešto specijalno promijenilo. Družio se. Tebi je ceo život, kada pogledaš, spavaš, ustaneš i samo ton u ušima, dok ne legneš, tako je, spavaš da, i u da. 30 godina. Stalno sam analizirao, karijere. stalno sam učio jezik, ta, mislim, ja sam imao sreće da odrastam u kući gde je Ćale bio kolekcionar ploča, gde je imao 3-4 hiljade ploča. To su metri, znaš. To je od poda do plafona, to je strašno. Kako si birao ploče? Nikako, kao mali sam, uopšte gledao sam samo kavere, tad su ploče imaju fantastične kavere, imao si ono umetnike koji prave omote, koji su genijalni. Imaš potpuno kič, glupave omote, besmislene, a imaš ove druge koje su krajnje umetničke i koje stvarno ono, ne možeš da zaboraviš. Nikada za život držiš ovako kaver, neke ozbiljne ploče, taj kaver ti ostaje u glavi, znači, doživotno. Koliko je taj dizajner to dobro uradio i koliko je to uklopljeno s tim sadržajem unutra. I onda šta, ja kao klinac, ja nisam ni slušao muziku, ja sam mrzeo muziku. Zašto? Zato što sa 6-7 godina Ćale dolazi, ja sam strašno, pošto on radio od 9 do 5, a u stvari mora da ode i ranije da bi stigao tamo, pa je kasnije dolazio to do 5 samo na poslu, dok on stigne. On je toliko umoran, ja se tačno sećam scena gde on ovako dolazi, košulja, kravata, ovako je, razgrne, skida onu kravatu, raskopča košulju, uopšte me ne pogleda, samo kaže zdravo, bez eye kontakta, dolazi do svog pojačala, iz svih kutija, stavlja ploču i smiruje se, sedu u fotelju i kao gotovo je. Taj dan je go. I onda sam ja u stvari još kao klinac mrzao muziku jer sam mislio da je muzika razlog zašto ja ne provodim više vremena sa njim. To je neka nebuloza sa njim. Ja imao sam averziju, da je on meni kao hoće da meni da podeli sa mnom nešto, pušta mi neku muziku, ja kao odvratno, ja sam ono negirao, to je odvratno, i samo iz tog razloga što nije bio sa mnom. Ja smo provodili vreme jednom nedeljno, smo imali ceo dan da kao on, i to, i šta smo radili? Išli smo u Pariz, u Parizu na buvljak ploča.
Znaš, na porda klinjan kurde, ovako, sere jedne s Ćaletom, malo dete, 6-7 godina, i on ovako ulazi kao hrčak i kopa, ovako, to su metri ploče u kutijama, gde su neke najnovije izdanja, gde su ona stara, gde su ove na popustu, gde ove nisu na popustu, gde je ono, ove đuture prodao, i onda sam ja morao da nosim te ploče s njim, pa smo se vraćali stalno i to je. Znači, ja i to vreme koje sam provodio s njim, on je non stop se, ono, bavio kolekcionarstvom. Da, tako je, oko ploča. Da, i pritom on je skupljao sve. I on, ono, imao neki žanr koji voli, kao, na primjer, što imaš ljudi, slušaju samo klasiku. Ne, on sluša. Apsolutno svaki žanr muzike je ispratio, od francuskih šansona do hard rocka, do popa, do diska, do karnevalske latino muzike, neki varijete francez, to je ono narodnjaci neki francuski, ali to nisu ni one poezija, znaš, pa kao imaš ono ozbiljne pevače sa ozbiljnim liriks, nego ono nešto, neke nebuloze. On je sve skupljao. Znači on je, ono, imao, ja sam našao neki dokumentarac o tim oboljenjima, kolekcionarskim, gde ljudi ono, znaš, što držu na elonu od poda do plafona, žive kao u nekim skvotovima svojih kolekcija. Da je to, znaš, dijagnoza. Horderi, klasično. Ne, da, horderi, da je to neka dijagnoza i sad radili su u nekom dokumentarcu intervju sa 5 hordera, rekao da se on pronađe malo među njima. Ja mu to pustio i dao da pogledam. Ma kaže, ma znam ja to šta ti meni pričaš, znaš. Ali nije to to, nije da, to da, to. Oni imaju svoje. Da, svoji... On je prvo skupio 5000 knjiga, onda te ploče nisu mogle da stanu od svih knjiga. Onda je majka u 5 gepeka to nosila na vikendicu. Iz 5 puta je ona iz Beograda tamo do vikendice nosila ono u gepeku koliko je moglo da se napuni auto knjigama, dok nije on razgrnuo tu da možda gurne ploče. Onda su došle, uz ploče su išle kasete, onda posle kaseta su došle videotrake, to je. Znači, zauzi malo prostor. Znači, on je sve iskušao. Da, on sad, sad kad pričamo, sad ima preko 70 godina, on sad ima 150 terabajta koncerata. Kaže, ti si mi život upropastio. Kako sam ti ja život upropastio? Kaže, otkrio si mi torrent. Ja sam njemu otkrio torrent, znaš. Samo skidio. Da, da, a ja ovo kao mali kompjuteraš, ovaj, sa 10 godina sam imao Commodore 64. U stvari ne 10, tako 12, na primjer, 6. razred osnove. Tako nešto. I ja sam totalno ovaj, bio zaluđen za kompjutere te kućne i rekao, i tad je bio modem, prvi se modem pojavio, ali to je kao ono pionirski internet, ali tu stvari nije pionirski internet, nije bilo satelitskog kontakta, nego ti zoveš sa fiksnog neku stranicu, nekog servera, da on ima samo jednu stranu. Međutim, tad se provalilo da će postojati baze podataka ogromna džinovske, gde ti nećeš imati potrebu da imaš ništa, samo da imaš link sa velikom bazom podataka. Ja sam njemu pričao sa mojih 12 godina, ma kaže, ajde, već ta lupetaš to kad imaš ploču, pa uzmeš u ruke, pa ovo pa me. E, 30 godina kasnije, ovi se znamo šta živimo, to je kao rupa bez dna, mislim, to nema šta. 150 terabajta, a kada si... On voli da ima, znaš, skinuo je ceo internet. Ali ispraznio barem prostor, ispraznio prostor. Ne, ostale su ploče su sad toliko skupe da to ne objašnjivo. Mislim, ja stvarno nemam da dam 120 eura za 3 ploče nove koje mi se sviđaju. To je stvarno luksuz neopevani. Međutim, ostale su mnogo dobre ploče kod njega. Ja svaki put kad odem da posetim moje matorce, ja ponesem torbicu i tu za jedno 5-6 ploče mu otmem, proberem, tamo uđem, znaš ono, i vraćam se i znam da to je stvarno privilegija sad ono. Družimo se. One foldere koje si skupio pre 5-6-7 godina, gde su ti? Ne znam, staru pompu. Evaporacija. Znači oni kao da vetre, ali tako? Ti to nemaš, a bilo ti je neviđeno drago i ti si to živeo svaki dan. Da, da. I obožavao si. Ti ne znaš gde su ti, a ova ploča nije promenila ništa. Svojstva 40-50 godina. Samo prašinu skineš, da. Sa onda i to ti je to. Drugar mi je kupio u Parizu, na ulici je našao 78 obrtaja. Našao nešto se ovako namota na kurblu, unutra mu je zvučnik, ploče su debele, ima ona onako ogromna je ona igla. Ono što... I ja ne znam kako je taj to sačuvao da to bude u mint stanju. I dobio 15 ploča, ali mint. Znači ti kao ovako, to vidiš da nije spuštena igla dva puta na tu ploču. I to je našao sve za 50 eura. Neki kaže, ajde, make my day, kao, uzmi, neće niko da idem kući više, znaš. I on uzme tu spravu, to radi perfektno. To je staro, koliko? 80 godina. 80 godina. Pa koliko to zapravo košta, bre?
ne znam, to ide uz onu rarities, koliko ti kažeš da košta, toliko košta, to ne može se kupi. Mislim, pa nije 50 evra. To je, pa nije to, možda to staviš, posrećilo tvom drugu. Da, možda staviš to... ono 2000 evra i bit će ludaka, ako u takvom mint stanju kupit će, zato što ima 15 ploča koja pojedinačno svaka ne znam koliko košta ako je u pravom stanju. Fenomenalna muzika, sve radi perfektno, sve je, nije se, 80 godina, znaš. Pre toga ja nisam ni znao, pre toga se slušala muzika na žici. Kako? Ti čuo za to? E vidiš, na žici namotane. Ta žica je trajala 15 minuta. I kao trakaš, ali je žica. Aha. Razumeš, i to izgleda ovako kao trakaš, to je pre trakaša. Znači, prvo si imao žicu, pa si posle toga imao gramofon, pa si posle toga imao magnetofon. Ali pre svega toga bila je žica. To je najstariji videozapis, koji dan danas radi i nije se razmagnetisao. Ima ga kućni prijatelj na Banovom brdu, ja sam vidio to lično, to je da ne veruješ. To je namotana žica na ovako jedan mali kotur i na drugi kotur i to se jako brzo okreće i ona traje, finije namotaj, ali traje 15 minuta. I ti tu možeš da snimiš sa radija, koji je tu povezan, to je znači ono džinuski onaj radio, imaš gore ovako gramofon sa strane, imaš gore trakaš i imaš poseban trakaš sa tom žicom. I on na tome demonstrirao i pustimo ovako, ja rekao šta je ovo čoveče. E tako se nekad slušala muzika i to nije riknulo, evo prošlo 80 godina, to radi. Ne da ne veruješ. Dobro, pa kada pogledaš suštinski te stare stvari po pitanju, ajde, muzike da. Kada pričamo... Da, da, bilo je analog. Tada napravljene kako ovo treba jedan danas. Da, ovo je sada cloud, ovo je magla, to je danas. Da, da, bukvalno cloud magla. Da, da. Sada, evo, ti upadaš u fazon i kažeš, hoću da sviram. I kažeš, Ćale, to Ćale, ono skuplja ovaj, kolekcionar muzike. Ja sam njega gledao i ja nisam, ja sam dao u osnovnoj školi, ona kako sam porastao. Znaš, ja sam video da ja ne želim, ja sam video njegovu facu kad se on vraća s posla. Iako je volio, bio je posvećen svom poslu, znači to on jedva čekao da ga završi da bi mogao da živi. U stvari, sve vrijeme sam bio upućen na to da kad on ide negde i donosi hranu na sto i plaće račune i sve, to košta toga da on nema nikakvu slobodu, da je on u zatvoru. Da on mrzi to što, da on to jednostavno mora i to je to. I ja sam rekao, moguće da ću ceo život da provedem tako što radim nešto i tu sam se naravno prevario. Cena toga je bila mnogo velika. Ja sam rekao, daću sve od sebe da ne moram da idem na posao 9 do 5. E, tu je nastao rock and roll. Mislim, da si krenuo, tu je bang. Da si krenuo od 5 do 9. Da, ne, onda sam morao raditi 20 sati. Razumeš? Ne, ne, to mi niko nije rekao kako to izgleda, znaš. Ti ne radiš 2 dana, ali onda radiš 3, ne spavaš. Znaš, e, to mi niko nije objasnio. Ali ja sam samo znao da ne želim da idem na posao u firmu od 9 do 5 i da radim za nekog. Ja i sad radim za nekog, ali mogu da, ko advokat, ono, koliko radim, toliko imam, kad ne radim nema ništa i to je to. A je te podržao na početku kada si radio? On, nikada. Samo me majka podržavala i to slepo. Ona je videla da tu ja nešto sam prepoznao, da ja to volim, iskreno. I kao, ajde. On je bio protiv toga kupi bubnjeve, to je bilo skupo, žešće. Protiv toga da ja to studiram. Kao, svi su bili unazad, trgovci, ekonomisti, ozbiljni, znaš, ono, neki vojna lica, bla, bla, inženjeri. Svi su imali neke super funkcije, unazad, ono. A ti ćeš ono, budeš muzikant. A ne, ja sam potpuna crna ovca, gde ćeš ti, gde si ti pošao, znaš, ono. Kaki bubljivi, kaki bakrači, pa to svi, ne znamo muzičara koji se nije raspao i nije bio, znaš, u čorso kaku, ono, kao mator. Znači, nema to, ne, oni znaju samo ta iskustvo. Pa dobro, zato što možda to tada bilo samo prezentovano, pa a možda i nisu bili u kući. Možda se ništa nije ni promenilo. A kad si uvukao bubnje u kući kada si krenuo, kako je to? To je bio pakao. Je bilo, ajde sine, premalo. To je centar grada, znači Sarajevska, Hajduk Veljko Venac, pa ne, ova je Balkanska. Ja sam u onom malom parčiću Hajduk Veljko Venac. Četvrti sprat, sad možda zamisliš količina decibela od Fender pojačala, od mojih bubnjeva, od, ne samo Fender pojačala, tu su bili, ja sam tu svirao uz neki hi-fi koji je bio, da je jedna kutija imala 20 kila. Znaš ono, 600 sistemci nakačeni na zid u neke male sobe, da se to otpanji toliko da ja mogu lepo na akustičnim bubnjima. Što je taj bio, ovi su plakali komšije dole, znaš, je rekao, zamislite kako je meni kad je vama dole tako. Znaš,
nisam mario za tuđi mir i slobodu i posle sam to naučio da nemaš to tako. Znači, ne možeš da budeš slobodan na uštrb tuđe slobode, znaš. I zato, šta se dešava, završimo u podrumima bez prozora, u studijima kao radijske režije, gde nema ništa, znači ne znaš ko je doba dana ako nemaš sat. Ne prolazi niti vetar, niti zrak. Kao ovaj studij ovde, tako je. Tu ti je mesto, znaš, da radiš, naravno, radiš na otvorenim konceptima i tako dalje, ali tu gde ti vežba, gde se spremaš, gde imaš taj kao development, to sve prostorije, eto. Zna se. Družimo se. E, istina, kada naučiš bubnjeve da sviraš, ono, da kažemo, spreman si za nastup. A to ne postoji, naučiš da sviraš bubnjeve. Ne znaš što znači uopšte. Spreman za nastupe, ajde tako. Dobro, da si kao, okej, profi. Malo da možda budeš malo profi. Nije problem da se prešaltaš na drugi žanr, ili nekako moraš da ga proučiš. Ne, žanr učiš tako što ga voliš. Voliš i analiziraš. Ja ne znam da li sam ikada mogao da samo analizom naučim nešto. Znači, morao sam ipak da zavolim vrednost nečega. Mislim, meni je jako bilo teško da ja iz jednog progresivne jazz grupe, kao što je s Vasilom Hadžimanovim, pređem na steady rock od U grupe, na primjer. Ovde se tražilo od mene da sviram 100.000 bravuroza i 15 promjena u roku od jedne pesme, da ima 50 akorada i ne znam koliko delova, a ovde nema ništa, ima samo onako velika slova rock'n'rolla, kako se to nekad radilo tradicionalno, pa oni sad ono dosledno su kadvojeni toga i onda to zna se formula za to, diametralno suprotno od onoga što se radi. Meni ja kao da sam upao u ambis i trebalo mi je vremena da ja to naučim i jedino sam mogu naučiti kad sam to zavoleo. Znači, nisam mogu drugačije samo ono intelektualno da to me priđem i kao, to se radi tako mehanički, to onda nije to. Znači, morao sam da osetim vrednost toga i da upijam to, jer ti čovjek upija biomolekularno muziku. Ti si, možda budeš natopen nekom muzikom i da ti s njom rezonuješ. Jednostavno, ti možda sviraš i najosnovniji neki ritam, ako ti bio rezonuješ sa svim onim stvarima koje si upio, taj ritam nije samo taj ritam. Osjeća se mnogo više od toga. Nevidljiv je. Nevidljiv je, ali se osjeća u vazduhu. Znači, nije isto kad sviram ja ili kad svira Charlie Watts iz pokojnog Stonesa ili svira neki najbriljantniji neki jazz bubnjar. Sviramo jedan tisti ritam, tč, tak, tč, tak, okej? To su tri planete, Zašto mi rezonujemo drugačije? Ali čoveče, mislim, gledam ja sad to iz ove perspektive. Ti sad pomenuo sam odraža žanra. Dobro. Ali ti si bio tu i u više žanrova. Ne, ja sam radio sve, ja sam bio sam i dalje sam radoznao. Znači, kopam, idem tamo gde imam najviše slobode, gde mogu da se, ono, gde mogu najbolje da se izrazim. Znači, najbolje sam se izražavao gde je bilo potpuno open, gde sam bio s jednim avangardnim pozorištem, teatrom pokreta, od Mim Arta, od Nele Antonović. Konačno sam imao svu slobodu, svirao sam potpuno sam, imao sam samo baletsku grupu koja nemuštim jezikom pokreta radi svoj performans i da sam ja u odnosu na to svirao samo bubnjeve. To je bilo u akustičnim dvoranama, pozorišnim salama, radili smo i street art i ovo ono. Ja sam, kad se sve sabere, imao preko 100 nastupa sa njima, gde sam potpuno sam sviram sat vremena koncert. Znači, imam solistički koncert tako od 90-ih preko 150, gde sviram totalno sam. To, naravno, 90-ih scenije, imamo neke bedne video dokumentacije, jer to nismo imali opremu neku specijalnu, to nije bilo podržano. To sve je bilo na nekom nivou gde, kako se snađemo, imamo neke dokumente o tome. Tako da to sve još nije ni prebačeno sa ovih videotraka na digital. Da, pitanje je da li to razmaja. Mislim, ali to ostaje u glavi i ostaje mi to, znaš, što je. Inače, to je žanr i disciplina koja je potpuno normalna u Evropi i Americi. Znaš, ti imaš ono pozorišne trupe koje vode sa sobom dva muzičara ili jednog, ili koji ozvučava celu predstavu sam.
Pa ja kažem, meni dalje to nekako čudno zvuči. Ne pojmo, budeš u U grupi koji su rockeri XU. Da. I onda te pozove, ne znam, opet kažem, skroz neki deveti žanr, ne znam, ceca, gru, kako god. Da. Skroz gru, deveti da, da. Žanrovi, kako se njima... Kako se desimo? Da. Pa da, znaš, ima nešto... Kad on je ti, dobar, gleda kako cepa ti, u roku. Kad ti pitaš u Americi gde su stvarno izmislili ono, taj biznis, ono, ozbiljno, to na što se mi svi palimo i ložimo. Ove, i kad ti radiš, kad radi intervju sa nekim i pitaju ga kako, ove, kako vam je, kako to da ste vi radili, ne znam, da imate diskografiju tu i tu. Svako od njih kaže I was lucky. Zašto? Zato što prvi komšija do njega zna da je bolji od njega. Znači, on zna za komšiju ko je bolji od njega, ali ovo je bio srećan. Mislim, imao je sreću. E, to je to. Moraš da imaš malo sreće i kvalitet. Kvalitet. Šta znači kvalitet? Kakav? Moraš da imaš ono kilometre rada da bi imao uopšte samopouzdanje, da bi uopšte došlo do nekog kvaliteta. Znači, to je... Formula je ista. Da ćeš da praviš dumpling se ono u Japanu ili ćeš da budeš dobar bumljar, zna se put. Nema shortcuta. A dobro. Moraš da si posvećen tome da to voliš, da si 300% sebe i to radiš najbolje. Kao i voditelji. Ti imaš voditelje koji su onako dosadnjikavi, a ti ako kroz vreme se daješ 300%, ti postaješ jedan od najboljih voditelja koji se svi obožavaju da čuju. Zato što si 300% u tom. Imaš ovaj koji, eto, to rade mehanički. Družimo se. Znači, ti si odradio 30 godina svega po pitanju bubnjeva, razni žanrovi, bla. Da. I si se nekako toga samo zasjetio, pa je krenulo to da se širi, da dobija neku drugu, mislim, širu dimenziju gde se pojavljuje ideja o programiranju, aranžiranju, da. O... Nema. Kako to ide? To je potpuna budućnost i sadašnjost. Znači, sad imaš ono, već imaju i sajtovi koji se zovu Hybrid Drummers, i Ableton Drummers, na primjer. To je znači sinteza, simbioza softvera koji je vrlo programilan, kako se to kaže, ovaj, koji dozvoljava da ti artikulišeš svoje potrebe live performansa, gde ti imaš procesiranje tog sounda ili asembliranje svog izvođenja sa već spremljenim matricama, nekim delovima, partiturama koje ti interaktivno pokrećeš. Znači, to je apsolutna savršenost i budućnost koja će tek da dođe. Znači, postojeće bubnjari koji dođu sa nekim triggerima ako sviraju na kolenima i to sve pokreće, ne znam šta, i to bit će dovoljno. Moćeš ti da sviraš i staromodno s palicama, ali moćeš da sviraš i u vazduhu, ali da pokrećeš zvuk. Evo, ali sada su izbacili neke vazduhne paskoće. A da, pa to je... Imaš nešto što se zalepi na patike i neke palice elektronske. E, samo u vazduhu mlatiš tako. Pa zato što je to... Zato što se spaja tehnologija. Kako je nastao rock'n'roll? Rock'n'roll ne bi postojao da neki inženjer nije izmislio električno pojačalo. Tako je nastao rock'n'roll. Mislim, to je bio uslov da nastane taj žanr. I ovi gitarici jedan put... Žblong, kad su ono šinuli, kad su ono panjili tamo ono pojačalo, pa rekao, daj mi, pa ovo je kao da je sišao svemirski brod od sam. E, tako nas to, mislim, preduslov za takve žanrove ima puno veze sa razvojem tehnologije. Da se pojavljuju te ti gadžeti, programi. Tako, nema, sad je to otišlo stvarno u nedogled, to nema, mi pričamo o, znaš, ono, velikim slovima tih inovacija, pričaju ono o žici koja je bila, magnetna žica koja je bila nosač zvuka, znaš. Ovo, ovo sad je nivo razvoja, znači kao, ne znam, Godzilla u odnosu na, znaš, na piliće, znaš, to je ta brzina i ta veličina ove, mogućnosti, realno. Mi možemo da primetimo kod tebe u nekim momentima tvojih nastupa ili solo ili kako god da ih nazovemo, da ima tih nekih primesa da nazovem futurističke muzike. Ja obožavam to, moje nema mene. Ali da li ćete raditi, da li ćeš moći se otkačiš od palice i pravi bubu? Ja volim to, znaš, ja... ja volim palice. Volim zato što imaju kao... Ti kao mali, ti gledaš one čarobnjake s palicom. Znaš, ti ima nešto... Njemu treba ta palica da bi... Treba mu palica, ali to mogu i prstom uraditi, znaš da je to, ali nekako, znaš... Onda vidiš dirigenta, znaš, šta je bubnjar, to je savremeni dirigent, ono... To je... kako ti kreneš, tako ide sve. Ti si
čuvarstvo, ono, čuvaš svoje stado tako što si vrlo jasan kad nešto počinje i kad se nešto završava. Da ti si taj koji diriguje. Ne pričamo o automatizovanim konceptima neke super produkcije gde sve ide na klik, gde ti staviš ono in-earove, slušalice i ti sve isprogramirano, svetlo, sve kao pap, krenuli smo koncert. To je već zona, kako da to zovemo, ono, spremljene, konfekcija, muzička konfekcija. Zona sumra. Znaš, tvoja košulja i moja majica izlazi ista, copy-paste, znaš ono. Znaš, ne pričam o tome, nego o ovome nešto unikatu, zašto i dalje i dalje sam u potrazi za nečim unikatnim i nešto što je stvarno svakom muzičaru i umetniku je želja da bude, da izvede neko remek delo. Nešto, nije bitno, ne mora to, kad kažeš remek delo, ti misli se na neke klasike, da to mora bude neka savremena kompozicija da ti raspisao gudače. Ne. Jedna supersonična pesma koju svi pamte 50 godina je remek delo. Svi maštaju tome da imaju nešto što ostaje. Ostaje u smislu dobro je. Kad je nešto odlično, ono je uvek odlično. Ti sad imaš, kad pogledaš unazad za 20 godina, ti imaš letnje hitove koje ne postoje na mapi. Evo, ja ne znam ko je bio hit pre samo prošle godine, a kamoli pre tri. Pa, čega hit, mislim, da pa ne znam čega hit. Produkcija, pa kad malo... imaš dobru pesmu, neku, ona, kad imaš nešto odlično, kad imaš neko remek delo, to ne je za sva vremena remek delo. I to je nešto provereno. I ovo sad kad izađe novo, treba da prođe vreme da ti uopšte vidiš da li to dobro. Znaš, ne veruješ više. Ljudi ne veruju, ljudi scrolluju, ljudi... Evo ja koji volim... Ja sve na 15 sekundi. Da, na 5 dem, neverovatno. Ja pustim nešto nenormalno kvalitetno. Ljudima je sigurno, to nije palo s Marsa, sigurno su se trudili bar godinu dana da to uobliče, da to bude baš tako fantastično. Ja to pustim i nemam strpljenja jer samo imam mogućnost da promenim i ja slušam 15-20 sekundi što kažeš i ja pap, ja promenim, ja rekao čoveče, ja ću ovako da prestanem slušam muziku, ovo ono, ovo ne može. Ja za vreme korone se vratim, pap, gramofon mi je bio na polici skroz gore, vratim sve ono, na popravi... Tu ne možeš 15 popravi, sekundi, ne, tu možeš te lupa, možeš, ali ti ga tražiš. Tako je. Znači ja sad izbegavam YouTube, izbegavam, osim FIP francuskog radija, ne slušam maltene ništa, vratio sam se kolekciji ploča, slušam radio, Beograd, to mi je fenomenalno. Posebno Radio Beograd 2. Eto, time se ja napajam. Znači, nečim što ne mogu da prekinem, tek tako, moraš da odeš, da očetaš tamo, da razmisliš dobro pre nego što digneš igu. Zašto si je podigao? Zašto si je vratio? Zašto si je krenuo stranu? Ti imaš neki odnos sa nekim vremenom. Ovde nemaš odnos sa vremenom. Da. I onda nemaš odnos ni sa sobom. Znaš, ovi sad pada na pamet, treba da se napravi neki onaj socijalni eksperiment, da se napravi neki veliki tablet i da se pusti Vivaldi i da bude u nekom prostoru gde se ljudi šetaju ulica. Dobro. Da ima koliko treba ljudima da promene pesmu. A misliš da mogu da promene? Da, veliki tablet da mogu i da se snimaju kamere da ima koliko će brzo promeniti pesmu. Da, to ne, ali to mislim da je očigledno da ljudi ili neće primetiti, ili su odsutni, ili nemaju strpljenja. Znači, nema, ono kao, i jedno i drugo nije dobro, znaš. Družimo se. Odakle se tebi javlja ta varijanta da radiš taj neki oblik? Pošto ja kada poslušam te neke tvoje momente, to mene podsjeća na nemam pojma cyber. Cyber ja sam, moja cyber, omiljena, latovi, moja tako. Omiljena ploča iz detinjstva uopšte nije bubnjarska. Uopšte nije ritmi, nije rock'n'roll, nije ni pop, nije ništa. Moja najomiljenija ploča iz rane mladosti je Oksigen. Od Jean-Michel Jarre. Ja sam bio na Marsu. Samo ovako pogledaj. Ne, ti si imao tu, ne postoje evo sad, da ti nema spot. Nikad nije napravljen spot Oksigena. Imaš samo live koncerte gde on izvodi to s nekim laserima, ludilo. Ali to su live performansi. Ti ne postoji video spot. Znači ti si bio prepušten samo slušanjem muzike i vizualizaciji šta ta muzika predstavlja i imaginaciji. Ti si samo bio prepao, to je, i to je meni ostavilo toliko dubok trag na mene, da ja dan danas to, znači instrumentalna muzika, da je nije pojao liriks, da nije u službi poruke, znači tekstualne,
i neke poezije, neke bilo čega. Znači, sa čista muzika, tu nije bilo ni... Ja mislim, bila je rita mašinica neka, ali ona retro, to su se oni modularni sintovi, to je sve ono s kablovima, znaš kako to izgleda to vreme. On je imao sreće ovaj, s tom pločom, zato što je imao sreće da ima opremu od Ćaleta koju je Ćale skupio, jer on bio kompozitor, pionir elektronske muzike još 50-ih, 60-ih, i on je skupio te analogne modularne sintove još u to vreme, i to se sve nakupilo u podrumu. Majka mu je bila ovaj, urednik radio Francuske, glavnog nacionalnog radio Francuske, i on ko klinac, znači imao ne samo podršku od majke, nego imao konkretan hardver od Ćaleta, siđe dole u podrumu po, i on je tako napravio oksižen. Keva malo pomogla da se to distribuira. To je nešto, ti to kad čuješ, znaš, to, ne, to nije zemaljska muzika, realno. To nije ovdje, to je far away muzika. A možemo da kažemo da... Ili da li možemo da te nazovemo nekim vizionarom? Ne bre, progresivan. Ne, progresivan, znaš šta je progresivan? Promenice muzike, ne znam kako da nazovemo. Da, ne, progresivan, progresivno je kabasto. Znaš ti kad napraviš nešto novo, kad ti ideš korak ispred, 100 koraka ispred, to najgore kad radiš 100 koraka ispred. To ne razumljivo. Kukinizi. Pa evo, recimo, ne znam da li si čuo za grupu Kosmos Štasmos, ikad u životu. Nisi, gledaj, to ti je jedna od prvih grupa i prvih albuma. Ja jesam zbog određenih. To ti je od prvih izdanja Viklera, ovaj, Đorđe Miljanović. Znači, to ti je, on je imao 18 godina. Nije imao ime Sky Vikler. Nije imao ime Sky Vikler, on je bio Đorđe Miljanović od 18 godina, koji je pre toga imao iskustva u programiranju nečega što nikad nije izašlo na zvaničnom izdanju. I to je njegovo prvo, u stvari, zvanično izdanje, to je muzika koja je bila toliko ispred vremena da sada je pustiš 20 godina kasnije, rano je još. Ali bukvalno. E, znači, to je progresivno, znaš, progresivno je vrlo nerazumljivo, realno. Ti kad radiš nešto što je upcoming, što je, to je u sadašnje vreme, daj malo, ej, aj promeni, molim te, kao, aj pusti nešto drugo, znaš, kao, neslušljivo je, ne možeš da skapiraš da će to da bude, znaš, zato se pop muzike ili nešto kao ova, muzika komercijalna, ovaj, ona se izdvaja samo ti vrh te komercijalne muzike, samo ako imaš veštinu i znanje da staneš da, na jednom koraku ispred. Ti samo ako si jedan korak ispred, ti si ovaj, vidljiv, uvremenjen i tako se izdvajaš da mogu da te ovaj, konzumiraju. Inače, ako si vizionar, što ti kažeš, pa kao raspoja sad gledaš u budućnost, kao kako bi muzika izgledala 2058. Ti nisi uvremenjen, ti si napravio nešto što ljudi ne mogu da uopšte percipiraju. Ne mogu da konzumiraju, ne mogu da vole, ne znaju šta to da vole, još nisu stasali da to vole. Jel tako? Da. E, i tu si onda kao pravi umetnik osuđen na to da završiš ispod mosta ili da ti se vratiš mami i tati i kažeš nemam za račune i tako dalje, što ne dolazi u obzir, naravno. Družimo se. Kao što se već pominja u nekim segmentima, znači bubnjevi su dostigli u neku ruku profesionalizam, što kažem, mora nekako da se širi. I kako ti pada na pamet da sedneš da napišeš knjigu, odnosno to je bubnjarska literatura, nije, kako bi to... Nije mi palo na pamet, nego se to taložilo. Ja sam to oduvek i želeo još pre dekada da napravim nešto što je super korisno. Jer već tada sam, znači ja držim časove od 92. godine, od moje 18. godine. Znači ti si bugle naučio da sviraš i odmah krenuo da držim časove? Da, da, držim časove već posle 2-3 godine. I... Svaka čast. Pa da. Mora tako kažem. Pa da, i ovaj, ja, i onda sam već imao toliko iskustva da sam već našao način kako da nešto bude brže, bolje, lakše. To je, znači, metoda kako se nekad zamišljalo da treba, to se mnogo promenilo. Ono kako se radi na Berkeleyu, lupetam, 90. godina, nema dodirne tačke kako se radilo 2000. pa 2010. pa sada ovo, to metode ljudi svakodnevno napreduju. I u korist nekoga studenta koji tek ulazi u život, mislim, u sfere materije. I iznašao sam neki način koji funkcioniše i na deci. Testirao sam na
klincima je... Imao si test subject. Da vidim da li kapira. Ja sam se vratio, vidio sam da je progres u moj progres u metodologiji je žešći vraćanje u retro priče, u vraćanje u kineske brojanice gde su se računali brojevi sa kuglicama, znaš ti... Računaljka. Da, računaljka, da, bukvalno ono što dete koristi, tako uči da sabira, da broji, da nešto ovo ono. I onda sam ja napravio jedan niz od crno-belih loptica i jednu vrstu notacije koja je mnogo lakša i razumljivija od obične notacije koja... A čak radiš je slikovito? Da, to su slike, mislim. To su ono, kako bi ti objasnio to... Evo, vrlo prosto ću ti objasnim. Meni počinje sa knjiga sa trik pitanjem. Evo, ako to sad izađe u emisiji, neće biti trik pitanje. Nemoj, jer ćemo ali doći... Ali ima neko evo, trik pitanje. Imaš dve ruke, dve noge. Okej, okay. Imaš pravo na jedan udarac, jedan zvuk, jedan udarac, bilo gde, o činelu, o sto, o gong, o daš, o doboš, nije bitno. I možeš da bilo kojim ekstremitetom udariš i istovremeno kombinujući ekstremitete. Koliko ima kombinacije? To je trik pitanje. Da bi odsjeo, kako? Ne, imaš pravo na jedan udarac, hoću da kažem, imaš pravo da napraviš jedan zvuk. I na koliko načina ti možeš da ovo... Bezbroj. Ne može bezbroj, možeš... Glavom. Ne, pa ne, imaš četiri ekstremitete, možeš desnom, možeš levom, možeš desnom nogom, možeš levom nogom, okej, to je četiri. Sad će mi u montaži ubaciti ono kao pitanje, da je glup. Onda, šta možeš? Možeš istovremeno obe ruke, jel' tako? To je isto jedan zvuk, to je polifono. Ono je bilo monofono. Možeš ovako. Monofono, polifono je sazvučje, jel' tako? Monofono, polifono. Polifono sad, kreće polifono. Možeš dve ruke, a možeš i sa levom nogom i dve ruke, jel' tako? To već smo došli do pet, pa smo došli do šest, pa smo došli do sedam, pa osam. Znači, 15, odgovor je 15. Jer 16. Nema ništa, je pauza, nije zvuk. 16 ne uradim ništa, znači 16 se ne računa. Znači ima 15 kombinacija, evo vidiš kako je, znaš, kad bi ti tako nešto palo na pamet. Pa dao si mi trik pitanje pa sam nam upao. Sve što si čuo i vidio na bubnjima, može da se izvede samo tako. Ti bilo šta što si vidio i čuo, može samo s tih 15 udaraca. Pa da. E, i to tako počinje knjiga. Ona počinje sa jednom loptom, a završava se... koja ima 15 primjera. Okej? Jedna crna tačka i jedna bela tačka. Počne kao liči na yin-yang neki preistorijski. Belo i crno. Tako meni knjiga počinje kao šteker neki. Od kojih ima jedno, kao dvofazna neka struja. I tako počinje. Završava se sa 9 loptica, struktura, koja ima vokabular i abecedu i strukturu ove... varijacija 512 kombinacija. Znači, završava se sa 512 nečega. I to se kroz vreme knjigu kad kreneš da radiš, ona je u stvari kao neki toolbox od kog ti dizajniraš. Ona je, nema, za razliku od ostalih knjiga, nema nikakvu empatiju. Znači, nema stilsko određenje. Ne bavi se nekim stilom. I nema nešto što se kao meni sviđa, pa ti ja namećem. Nego ima samo kao, evo, dobio si alat, ti sad, ko kad bi dobio, recimo, kutiju za Lego sa 2000 delova, ali ona prednja maska je prazna. Znači, kaver je prazan, nema, ne, da li će napraviš dvorac ili podmornicu ili ovo ili ono, to je to na tebi. Na tebi. Znači, insistiram na kopanju, eksploataciji tvoje imaginacije, mašte i tako dalje. Družimo se. Pa kako ti pala na pamet da u toj formi uradiš? Kako ti nije pala sedneš i kažeš trebalo bi ovako, treba da se vežba toliko? Zato što to svi, s toga ima previše. I to je nešto što je prolazno. Ovo je toliko unazad da to ste za sva vremena. Znači ti ako sviraš u četiri četvrtine, u čemu je većina današnje savremene muzike, ti imaš polje od 16 šestestina.
Znaš, to ide kao piramida. Da, da. Četiri četvrtine, osam osmina, šest šestastine. I ti imaš ovako, kad vidiš ove rita mašine, vidio si ih 100 puta, da. Kad ima onako polje od 40 i onih kako ih pali gasi, tako on ide pravi bitove i tako dalje. Tako, znaš, ono ima 16 ovako i šta si ti tu iskucao, neki akcente ovako, 16 malih klastera. I on na tome pravi svoju tehno muziku ili nema pojma kakvu muziku, razumiješ. Ali ima, on je u jednom polju od 16 koje eksploatiše. E, to ti je recimo u mojoj knjizi broj 4. Broj 4, 4 puta 4 je 16. 16. E, da. Tako je, to je 4 četvrtine. E sad, ta knjiga ide od 1 do 9, to je havarija. Znači, kratak je život za nju i zato mi se dopao taj pristup. Pa kada će ta knjiga? Pa evo, ja sam probio rok, bit će sljedeće godine. Što se, pa je korona smetala? Ne, baš ne, da, baš ja sam za vrijeme korone to počeo i onda sam dobio resurse, malo su mi pomogli Sokoj. Tamo sam priložio, rekao, nema šanse da razumeju da je to genijalno i razumeli su da je genijalno i dali mi neka sredstva i fali mi još, našao sam dve trećine ovih sredstava da to završim i nije problem u sredstvima materijalnim nego u građi te knjige koja se proširilo među vremenu i kao bunar bez dna, moj, čekaj polako, ovo nismo obradili, kako da ostavimo ovo da nije ovdje bilo, ovo mora da ostane nekom da bi mogu se ovim da se igra i tako, znaš, ono, ušle. U svakom slučaju to služi tome da ti to imaš za savremena i da i ako voliš to i posjećaš si tome da bar jednom za života odsviraš svako mjesto gdje možeš da budeš u onom žanru muzike koju voliš. Znači, da ne učiš nešto, nego bukvalno da jednom za života prođeš sve. Ja mislim da to trebaš to pre da izbrži. Da, jer to, ne, to zvuči abstraktno, kao kako je moguće da to nije bilo do sad. Moguće je zato što su ljudi izdvajali ono što je, sa empatijom, šta je njima bilo lepo i shvatili su da ovo razvija to i to, ali po nečijem odabiru. Da, znači, da. Meni je ovo lepo, ja sam to smislio da je meni lepo, a 100% će tebi biti dobro da prođeš kroz to. I onda ti skidaš ko papagaj, umjesto da ti sam konstruišeš ono što je tebi lepo. Imaš samo neke smjernice na neki određeni način, a da ti praviš što ti, da, kažeš. Ne, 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 kad budu ljudi ukapirali kroz vrijeme kako se to koristi i čemu to služi zapravo, nadam se da to neće biti nešto što će da ostane u polici što si vidio jednom, nego kad god ne znaš da udario se u zid i ne znaš gdje ćeš dalje, vraćaš se bato na takav rut da tu uvijek ima dalje. Moram nešto, ja sad baš razmišljam, moram nešto ti pitam, možda sam zaboravio, ali nema veze, neće mi niko zameriti. Krećeš da sviraš. Ko te je ložio, ko ti je bio ono uzor, ko ti je rekao, brate, kako ovo svira nenormalno dobro, ja bi tako nešto slično. A misliš, ko je meni bio uzor, da, ili ko? Tebi, ko je tebi? Ma, ja sam, ko oni klinci napaljeni, znaš, ja sam držao, imao sam do pola zida i tison neki, koji je prekrivao neke pločice i tison koji se lako sa špenadlama, znaš, ja sam to imao, to su bili svi posteri svih bubnjara i svih žanrova. Znači, od Buddy Richa, Stuart Copelanda iz Polisa, ovog Terry Bozija, ovog država Omar Hakima, Crnce sam obožavao, znači, Elvin Jonesa, to je sve, to je bilo prekriveno ili omotima ploča, ili nekim tako zezalicama, ono, klinačkim, rockerskim, kako već to izgleda, i u posteri bubnjara, ja sam bio idolopoklonik, znaš ono. Tako sam odrastao u toj sobi da sam radio, posle sam skapirao da to veze nema sa životom. Ali dobro, da. Bustovalo to u tom nekom periodu. A to je to, znači ono, ne možeš ti da budeš klinac, bubnjar koji je zavolio to i to mu se dopali da čuješ recimo Led Zeppelin i da ostaneš ravnodušan. To je nemoguće. Ja bih volio baš da upoznam takav slučaj, da neko ravnodušan na otpanjenu ploču Led Zeppelina. Znači, ko fasuje John Bonham, nešto, on je fasovan kao da je prošla Godzilla, razum, kao da je ovo šta Godzilla provirila ovako kroz prozor. To tako izgleda. Ti kad otpanjiš to na ozbiljnom ozvučenju, sedneš ovako i pusti ti neko Led Zeppelin i krene John Bonham da svira, to je kao da je Godzilla gurnula glavu kroz prozor i pitala kako je. Kako se. Kriči, to je to, znaš, i takih, to je plejada, takih faca koje su stvarno i dan danas, ono vidiš, ostali su za sva vremena. Znači, odlični.
da li je sada lakše klincima da nauče bubnje, ali molim te sekund samo, kada pogledam, ti si ne pojma svirao, sad ne pojma vidiš ovaj poster, pa se izlužiš da sviraš kao on, pa izgleda, danas klinci dođu, ukucaju to je to ime, pogledaju, ukucaju to. Da li je danas možda lakše? Ti kažeš, ukucaj ime, pa du, a šta je to du? Znaš, ljudi, ja ih zezam, ja ih zovem kao majstori interijera, znaš. Oni ostaju u interijeru, oni se lože. I ono što je najvažnije, to super je ložiti se i super imati informacije, super imati banku neviđenih podataka. To je bio moj san kad sam bio klinac. Zamislim kad bi ono od pravih faca sa ploča na koje se ja ložim od Herbie Hancocka, Miles Davisa, meni pokazali kako se to radi. To danas imaš na jedan klik u sekundi. Znači imaju mogućnost. Međutim, radim sa ljudima, radim sa decom, novim generacijama. Veze nemaju gde se nalazi. Evo recimo, imam jedno super talenta koji dolazi, ima 16 godina. I ja pitam, pa znaš ono stvar, od Miles Davisa, on kaže, izvini, ja ne znam ko je Miles Davis, razumeš? Pa rekao, znaš šta, ja stvarno ne mogu ti objasniti, nije na meni da te ja učim, to mora tata, ipak. Znaš kao, idi pitaj ta, pritom u gradski urban lik, nije on došao sa, ne znam, nekih pasivnih krajeva, da nema ništa osim kese u daljini dve ovce, znači on čovječe gradsko dete, roditelji normalno sve, rekao, kako je uspio Čale da stigne da te ne nauči, da te ne uvali enciklopedije. Znači, uvijek u stvari krećemo od svojih iskustva, mislim da su svi imali to iskustvo. Znači, ja se nisam izlazio iz enciklopedija, knjiga, ilustracija, kavera, znaš ono, nema veze što ne volim džez. Ja sam ovako debele knjige ono čitao, listao, znaš, na kraju sam upoznao te neke ljude. Dobio nagrade od jednih od najboljih, kao tamo Elvin Jones koji svirao sve ploče od Miles Davisa najznačajnije. On mi je na kraju dao nagradu u Hagu kad sam svirao sa Trkuljom, ja nisam mogao da verujem da će to mi se desiti. Iz ove perspektive u Beogradu ne mogu. Čitaš i gledaš. Ne, nemoguće da ja sad stojim, prvo ja sam njega, pošto on je bio veličina u džez diskografiji, zamišljao kao nekog velikog King Konga, on ima malo glavu kao King Kong i onako fotografije su bile dramatične, crno-bele, jako dobro ono, jako dobri fotografi i to ti kad vidiš enciklopediji, kad njemu posvete, za razliku od ostalih, posvete mu četiri strane, a nekom daju maličan, znači on je veličina neka ozbiljna. I ti ga gledaš i zamišljaš kao King Konga, na kraju sam ga upoznao, on je mali. Mali King Kong. Da, mali King Kong, je rekao, moguće, znaš. Da sam sa takim facama, znaš, da su živi, da sam imao prilike da za života ih sretnem, znaš, to su nezamenjive stvari, kad neke svoje mašte, dečije, pretvoriš u realnost, ono, znaš, da kao ti si sa njim na kafi, na pivu, na smijete se, razmenjujete se, što to je, iz ove perspektive učmale u Srbiji, onako ako sam ja odrastao 90-ih u vreme sankcije i potpunih raspada, to je stvarno, moraš biti zahvalan što se to desilo, inače, to je sve što ja meni preostaje, znači, zahvalan sam, tačka, kao, nema šta drugo, znaš, to je nekom normalno u Americi, normalno je nekom u Parizu gde ima defile, normalno je u Londonu, znaš, dešavaju se workshopovi, ti možda dođeš na workshopu, poznaš veliku svog idola, lično možeš, znaš, kao porazgovaraš s njim, pitaš ga nešto. Znaš, to je ovdje nemoguća misija. I sad iz ove misije da ti tamo još da tom pohvali, pa to je kao da je skrivena kamera, kao da te, znaš, ono neko zezar. A kakav je sad, baš kad smo u toj varijanti, kakav ti je bio fazon, ono, Lemmy Motorhead priča, kako ti je to? To je ludilo, ja sam njega, mi smo sami bili na livadi u Interlakenu, nekom rock festivalu u Švajcarskoj. Zadesili smo se tako da sam ja nešto kasnio, dobio sam neki pas da sam mogu da se kreće svuda, igrom slučaja, i on je, znači ja sam sa njim bio jedini na livadi, to je bila masa od ne znam koliko hiljada, pa jedno možda 30.000 ljudi na livadi, ispred čekao se nastup Motorheada, ja ne znam, uopšte ne znam kako smo kalibrisali da u isto vreme ja dođem tu nešto iza bine, on je bio sam, bend je bio gore. Ja kao, Lemmy, jesi dobro, kao, čuti, brate, i on počne pričati. Rekao, znaš da sviraš, bre, sa mojim ortakom iz ulice, to je Đorđe Sjepović, jedan kontrabasista, koji je na lutriji dobio green card za Ameriku, ložio se na rockabilly, otišao za Ameriku, ložio se na Stray Cats, to je neka jedna najpoznatijih rockabilly grupa, to meni ništa ne znači, njemu je to, znači, slovo A. On je ubrzo za gdje je prošlo godinu dana počeo da svira sa Stray Cats i posle toga je počeo da svira sa Lemmy-em.
I onda ja imao sam šta da podelim s njim što nije samo bla bla e, bravo da, care, znaš ono. Preko čovječe sviraš sa Đorđe Sjepovićem, preko živi od mene 60 metara, ja nisam verovao da uopšte možda, znaš, napravite band. Aaa, Đorđe, strava, ludilo ovo, ono, znaš. I onda, znaš, popio se gore, počela, naravno, bilo je rasturačina, totales. I on je umro, ono, znači, nema dve nedelje nakon toga. To je jedan od retkih ljudi kome je doktor recimo rekao da ne smije da prekida sa alkoholom i pićem i količinom svega što je koristio, zato što mu se telo toliko naviklo da kad bi presekao da bi telo overilo. I znači on je po receptu doktora samo malo smanjio količine, inače nije mu zabranio da koristi sve što koristi ceo život. Jer kaže, ako prekineš sad, to telo nema pojma da će, znaš, ima da eksplodira. A koga, na primjer, evo sa naše scene, koga od zrelih bubnjara ono nekako ceniš? Gotiviš, kako gotiviš? Cenim, pazi, ovo je sad heavy priča, znači jedan od vrhunskih bubnjara koji je jako vrlo mlad umro i prvi HIV registrovan čovjek je ovaj Vd, Vdović, bubnjar Sherlock Robaten, znaš, s kojima je svirao Koje i tako dalje. Znači, to je bila moja omiljena grupa, i imao sam prilike da ga upoznam. Ali sam ga isto upoznao godinu dana pre smrti. On je umro od AIDS-a, nažalost, to šta je on ostavio za sobom, to je, znaš recimo pesme, mali čovjek želi preko crte, ona se budi, jesi slušao to ikada? Pa ne znam ovako. Ne, moraš, moram da čuješ iz početka. Moram da čuješ iz početka, da bi se setio. Znači u toj grupi ti je Milan Mladenović iz EKV-a, Koja iz Discipline Kičme i on. I to je bila najluđa grupa u vreme Novog talasa u celoj Jugoslaviji. Znači, svi su... ovi su bili apsolutno svetski. Znači, ono, u svim pravcima. To moraš da čuješ. Ako treba nešto, ti preporučujem da čuješ domaće, to je Sherlock Robata. Ima ga svuda, mislim. Na Deezeru, ovamo, navo, naš. Družimo se. Ali, ja sam saznao da si ti majstor, ne samo na bubnjima, nego i kuhinji. Kuhinje. Je to istina? Živim sam od 18. godine. Znači, naravno da svakom normalnom u ono vreme fast food je samo privremeno rešenje. Znači, ja sam bio prinuđen da moram nešto da znam da skuvam. Znaš, što je bio i moj, kako da ti kažem, način života. Znači, jednostavno sam bio, jednostavno sam to zavoleo. Nisam nešto specijalno znao u početku. Kasnije sam shvatio da ako te starija neka žena, stara majka ili baka ili nešto koja je iskusna domaćica, to ono što sad ne postoji na mapi i ove nove cure neće biti iskusne domaćice, tad su stvarno postojali iskusne domaćice. I ako ti ona aminuje ono što si ti skuvao i napravio, ili ako nje skineš neki fazon, kako se kuva ovo, kako se sprema ovo, da ne zagoriš, šta treba da uradiš, ti krene ti kao pionir, krećeš od najobičnijih makarona, znaš, završavaš da praviš pasulj, sarme, lupetam, znaš, mislim, hoću kažem, prvo završiš sa tradicionalnim jelim, ono sve što... I tako sam ja skidao fazone od baba, i onda sam došao do vrlo iskusnih baba, a to su babe vojvođanske, koje imaju uticaj mađarske kuhinje, gde se spaja slatko i slano. I ti ukusi, znači one, evo recimo zadnje što mi je otkrila potpuno nebulozu, svadbarski kupus, to zvuči onako kao mainstream, kao deko na svadbama, znaš ono, iznesu kupuščinu, nešto bez razine, međutim to je ozbiljna hrana i ozbiljna slow food. I sad ona meni predlaže šta je kao sos, ja je pitam, zamisli kako bi mogo da od jedne tako dosadne, jasne, primitivne načina, stavi se u sač, to se kuva 7 sati, najbolje meso, najbolji kiseli kupus, čao. Nema tu šta da izmišljaš, to je, samo se skuva. Međutim, ona meni kaže, da, a da li si probao da uz taj kupus, ja kažem, onaj listovi kupusa koji dole upiju, to je bolje 5 puta od ovog mesa, to jedeš taj list ko šniclu, znaš. Pa kaže, da, a da li si probao da staviš, kaže ovako, ren, med, sirće i nar. Šta će? Mislim, meni to ne spojivo zvuči. Šta će nar u kiselom kupusu? Ne, ali to ti je samo
sos, aroma, mala, da ti se staviš na strane. Ali nije, ja nisam kuvar, tako ne, da... Ne, ja sam se učuto. Znači, ono jednog tradicionalnog, dosadnog za pripremu, gde tu nema nikakvih iznenađenja, napravila neku high egzotiku, kao da si otišao u Four Seasons, pa to da ti posluže, rekao bih, hvala mu, ovo je stvarno neočekivano. Eto, znači, tu nema kraja, to je beskrajno. Tu džeziraš, improvizuješ, neko me pita, dobro, kako ako dobro kuvaš, koja fora u stvari u kuhinji? Ja kažem, glavna fora je da ništa ne pokvariš. A kako? Da, ne, to sam tebe sveko, koja glavna fora je da sve mora bude tačno. To ti je jedina fora u kuhinji, sve mora bude tačno, sa šta to znači, idi pa kreni. Kreni, ali ako eksperimentišeš, da li će ti da, hoću tačno, da kažem, da, ali ono, ako eksperimentiš, možeš da pogodiš. Počinješ da učiš tako što nešto ne pokvariš. Prvo makarone. da ne pričam o piriću koji sam naučio kako zapravo od najobičnijeg jeftinog pirića napraviti al dente pirinač brutalan. Tako što se on kuva možda 2-3 minute u vodi i onda se šerpa, mora da dihtuje gore ovaj poklopac, onda se uzme džinovski peškir za plažu. To ti je kad nemaš nikakvu drugu soluciju. Peškir za plažu, motaš gore ovak, pap, i on se kuva. To ti je primitivni vaporizer. Kuva na koliko je napravio? U pari se kuva 10, 20, 15 minuta i sadiš i ti od najjeftinijeg pirinča napriš al dente brutalan pirinač kuvan. Mislim, hoću kažem, kreneš od takih stvari... To mi nekako lako zvuči, to ću morat da provam. Pa da, ne, ali to otkrivaš od majstora. Majstora koji radi u nekom hotelu brutalnom, da kažeš, ma ne, pirinač to ide ovako. Onda, znaš ovo, a počneš tako, učiš od nekih potpuno pogrešnih. Ide 3 čaše na jednu čašu, to je sve error, nemam nikakve veze, ništa. Znači, kroz vreme ukapiraš da gomila stvari i ubeđenja koje ljudi imaju, to ne važi, to nikakve veze nema. Vezano za bilo šta. Družimo se. Skoro sam gledao intervju sa... kako se zove... Rick Rubin, najveći producent u Americi. Producirao je sve. Muziku? Da. Rick Rubin i sad on je onako neki seri lik s nekom bradom, živi na svom imanju, znači on je radio, mislim, poduži je spisak šta je napravio. Napravio cijelu Ameriku, realno. Znači sve. Od najluđih heavy rock grupa do repera zadnje generacije, znači sve. I svi dolaze kod Rick Rubina kod Čiče, znači svi dolaze kod Čiče na imanje, da ako se Čiči dopadne, znači znaju da su... Da su tu negde gde trebaju. Tako je, da. I sad on ima neki intervju od sat vremena, genijalan, koji počinje, onako njemu dosadno, i kaže, znate, mi vrlo malo znamo zapravo o bilo čemu. O bilo čemu! Vrlo malo znamo. Znači da sad mi pričamo o razvoju tehnologije, pričamo o razvoju umetnosti, o kuhinji, bilo čemu, totalno nabavo suštinu. Mi nemamo pojma, mi smo samo tu da jesmo stali u nekom lancu nagomilanih memorija, nekih iskustava koje, pitanje je da li su dobra. Hoću kažem, on posle toliko iskustva zna da je, da kreće od blanko, da njemu iskustvo smeta. Znači, postoji jedna umetnost, koja se zove umetnost zaboravljanja, koja je vrlo jedna nezgodna stvar, jer naš mozak nema kočnicu, on ima samo gas. I memorija također, ti možeš da kopaš po memoriji, to je nevjerovatno šta, to je jedna stvar koja može se širi doživotno. Tako, sve ostalo se razviješ, a jedino što može doživotno se razvija je mindset, tako je. I sad, on koji gdje mu samo iskustvo smeta koje ima da bi napravio nešto tačno kako treba, novo, što nema veze s onim prethodnim što radi. Ne radi on po starom receptu, pa kao znam, to se radi ovako. Da. Znači on kad bi se upecao na tako nešto, ne bi bio Rick Rubin. Nego bi bio... Mislim, kada pogledaš suštinu, ti ako ga stalno radiš u istom tom šablonu koji je poentirao jednom... Isto ima veze sa hranom. Nauči tradicionalno, nauči by the book, to ide tako. E, onda to nam je baza, pravimo haos. Takva ti je muzika, takva je improvizacija. Ja volim ono, kad učimo nešto novo kod mene na časovima, da postoji disciplina, red. Ja im objasnim, meni treba red samo da bi mi što pre počeli pravimo haos. Meni red treba samo zbog haosa, mene baš briga za red. Ali bez njega ne možemo pravimo haos. Briga me za haos, organizovani.
to ne možeš bez discipline, da, znaš, kao, ne znam, gledao sam razne neke intervjue fenomenalnih ljudi, kako oni, improvizacija je nešto, ne može se objasniti, baš, najlakše. Te, svako ko je pokušao, ispao je malo smešno, malo, ne mogu da obuhvati, znaš. I onda je jedan probao, jedan crnac, iskusni džezer, saksofonista, vidim da je, znaš, onako, s nekom, kao, izvinite, ja da probam da objasnim šta je to improvizacija, znaš, to je vrlo jedna, ovaj, jedna, ška, onako, neuhvatljiva materija koja je vrlo prisutna, koja je vrhunska. Ovi stand-up komičari recimo pričaju o tome, da nema, da su vrhunski improvizatori, da procene publiku, kad je ko je za koju, da ovo, da ono, da se ne drže šablona, da ovo, i u tome se razlikuju kao oni najbolji od onih osrednjih. Osrednjih, da. Da, da. On kaže, to ti je kao neka nevjerovatna priprema, temeljna priprema za odlazak u nepoznato. Znaš, tako je objasnio improvizaciju, fantastično je objasnio. Znaš, ti se ubi, živ, nešto spremaš, a nemaš pojma zašto se spremaš. Ali moraš da si spreman, nemaš pojma ni zašto. Možda ti uopšte ne treba ta sprema. To zašto ti spremaš, možda te na tom putu uopšte neće trebati. Jer ideš u nepoznato. Šta znači jazz improvizacija? Vrhunska. Ona čak nema ni kretanje kroz akorde. Improvizacija je, ti imaš splet akorada kroz koje se ti krećeš birajući nasumično tonove koji se tebi dopadaju. I to je neponovljivo. I svaki taj tvoj pasaž i tvoj solo je neponovljiv, unikat. I radeći na tome ti dižeš donji nivo kvaliteta visoko. I što si bolji improvizator, tvoj donji drop nije dole, nego ne, vrlo govor, tako i tako ti postoješ high performer u jazz improvizaciji. Međutim, sljedeći level je, on nema čak ni strukturu kroz koju se kreće. Izmišlja na licu mjesta strukturu. Znaš, koji je to level stanja? Ti si kao, ti jesi tu muzičar i ti imaš neko znanje, iskustva, zanata, veštine, ovo ono. Ti ideš u, zamisli to, kreneš od, baciš se u ambis. I šta ti Bog da? To je to. Praviš one u odnosu na svoje mogućnosti, kao freestyle neki, totales. Znaš ovi što rade freestyle danceri, na primjer. Šta on, nauči afričku školu, nauči američku Broadway školu, nauči rusku neku školu, nije bitno, neku baletsku, razumeš? Nauči 100 škola i onda sve to zaboravi i ubaci u freestyle. Znači, ali on nauči pa zaboravi. Kako to zaboravi? Pa pusti. Ne budeš obloniran. Tako je, pusti od sebe, ćao. To ti samo ostaviti iskustvo i memorije koje će da se randomizuju i da napravi nešto neponovljivo, fantastično što kad gledaš, e, to je onda nešto uvremenjeno i savremeno i novo i to je to. Vrhunska veština je improvizacija. Ovo je sjajno zvuči, meni je žao što smo mi došli do kraja, čovječe, probijamo i termine. Super. Ali kako je priča tekla. Tamo da izbacimo ono najbolje. Kako je priča tekla, mogu sam ovako i do sutra, nadam se da je tebi bilo... Bilo mi je super prijatelj i brže mi je prošlo nego što je, to je znači da je, to je dokaz da je... To. Tako je. A hoćeš vam opet doći kada, na primjer, izađe knjiga i kada se još neki... Hoću i ne samo to, vidim da ovdje imate studio, čim dođe pijanista sa svojih nomadskih proputovanja koji svira sa vrhunskim jednim trubačem koji se zove Erik Trufaz. On je na turnjeji s njim svuda po svijetu, inače i reditelj, s njim svira, imam trio sa još jednim trubačem odavde, Milošem. I jedva čekam da eventualno se dogovorimo da napravimo jedan live nastup. Da je minimum neponovljiv. Improvizovan. Da je minimum, da mi se, baš se bavimo ono, teškom improvizacijom. Sad smo završili jedan vinil koji se miksa, izaće prva ploča, vrhunski zvuči, prezadovoljan sam. To mi se upravo to. I propraćeno našom televizijom. E pa da, imaćemo mogućnosti to, pošto ima pravi klavir, on, nismo imali baš priliku da unesemo pravi klavir u studiju u kome smo radili, tu od Kusturice, on tamo ima sve ostalo, ali nema ceo klavir tu. I onda, to je jedino što nam fali, a ovdje vidim da ima i klavir, tako da ćemo, ako nam se to zadesi, imati sreću. Znači, družit ćemo se u više segmenata, i kao gosti, i kao... Tako je. Ja ću biti publika onda, tako da... Ako ti nije dosadno, uvijek možda izađeš. Meni je muzika zanimljiva, zato se nalazimo na se. Tako da, ljudi, ovo je bio Igor Malešić, a mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav!
Družimo se.